Duše, baš je mračno, ali nema veze, uglavnom vidi se nešto. Ajde vidim napolje malo kako je. Napolje vjerovatno se bolje vidi. Ajde vidimo što ima napolju. Evo nas. Ništa bolje napolju. Duše, velike mesec i tako to. Nema vuka. Beži! Zombie apocalypse. Znači mi igrati The Long Dark. Nasledali smo stali, znači imamo nas ovdje u ovom podrumu. Malo pre, taman kažem, nema Vuk. On odmah krene da laje i krenuo ko mene da me ubije. Ali dobro, pobegao sam na vreme. Tako da to je super. Znači sad je mrak pa se ne vidi ništa, a žedan sam. A nemam baš nikakve vode više. Koliko je ovdje vidim, ne. Nemam više vode. A moram zađem napolje da bi imao to vodu. Mislim da bi imao to snega. Tako da ništa, sad sam onako malo u zaznatom stanju. Ništa, idem da vidim kako mogu da, kako da mi prođe ovo vreme. Čekaj, možda bi mogo, ali čisto sumnjam. Ej, vidi, može. Ekstra, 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 ekstra. To je to. Čitam u knjigu, mislim. Bolje to nego da spavam sad, jer mi je odmoreno veliko ovde. Moram da izađem napolje, znači, ljudi, ja prosto moram. Moram da meltam snovu. Da ih mogu da imam, eto, eto. Samo da ga sad nema. Pa gde si pošao? Moram da uđem opet unutra, fuck. Ljudi, sad ću se spremiti za borbu, znači moram da bijem, da ubijem tog glupog vuka, da mi više ne smeta tu, da mi visi nad glavom. Sad ću ja da se spremim, bre, lepo. Idemo, da li se spremim za ovo? Idemo, take off, take off, take off. Idemo napolje da se bijemo sa tim stručnim kelom. Idemo. Pa ajde, neka mi je mogu pomoći. Držite mu palčan. Sad ću da ga da rastrgnem preko. Neće vam jedno. Ajde, dođu vam. Prvo nađem neki kamen. Gdje kamen, kamen, kamen. Ajde, ajde, dođu vam. Dođi vam, oću bre, jedno. Kad bi našto neki kamen bilo bi malo lakše da ga... Ovdje, uzim, dođi bre. Dođu vamo. Sekret, sekret. Eto ti gleda. Užbe, užbe, ti ćeš na mene da. Okej, šta imam sad, probleme sve da vidimo. Šta bre? Ništa mi ne fali. Pa to je bre to, čovek od čelika, nema bre tu šta. Daj brzo oblači se. Prvo ću se prehladim, okej? Tako bre sine, pa gdje ćeš bre ti na mene bre, pa ne možeš bre ti bre. Znaš šta si za mene, ništa bre. Okej, tako sad još pantalone. I super smo. Sad ćete vuk verovatno da umre, tako da ću da imam i mesa. To je super. Nemo vamo, a neka imamo vamo. Moći ću vamo da meltam snovu. Da ne pravim opet nova. Evo ga. Ne bih baš teo sa knjigom, ali izgleda da moram. Što uzem? Ajde, firecracker bolje. I ovo, ajmo. Ček da uzem prvo charcoal, sad možemo. 3, 4, sad, to je to. Ajde, daj Bože da bude dobro. Gledao sam vatru napokon. Fak, nemam fuel. Moram brzo da nađem neki fuel. No još ništa pričam. Koliko će mi treba minuta za ovo? Samo mi reci koliko. 5 minuta, to je to. Idemo. Brzo, trči. Voda mi ode. Brzo, trči. Daj to. Dobre. Idemo, bre. Daj bre, pola litra makla. Samo nemoj da umreš, molim te. Evo, ljubim te u pčelo. Eto, bojler. Blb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 l
To je dobro, idemo. Idemo. Idem da nađem još nešto. Idem da cepnem još malo drvce da bih još podložio u vatru i da još meltam snow, da imam što više vode. Ajmo cepaj ta drvca, to je to. Profesionalizm.
Evo ga, tu smo. Add fuel. To je to. Daj još malo da meltam. Ajmo jedan litar da izmeltamo. Dosta ću sad da meltam, da stavim malo vode u frižider, da imam. Da ne mora da brinem za vodu. E tako. Dobro da nije bio medved. Da je bio medved, ne bi baš tako dobro prošao. Vuka sam, dobro sam ga prebio. Ja mislim da će sad tamo da umre, valjda. Tako da, dobro, jedan problem manje. Šta imam za jelo? Hrane, ajde uzet ću ovo. Evo, otvaramo sad to. To je to. Kukamo i plačemo, što se. Idemo ovako, op. Ajmo to da poručkamo. Vidimo mi puni i vodu, nisam znao. Ok, to je super. Idem sad ovim warming up. Ima ovde perce, uzet ću to. Svonim, ne znam u kom pravcu otišu vuk. Mislim da je od, kako? Ne bi sigurno da otišu. Ne može tu da ode. Mora da ga nađem. Možda još uvek živ, ali nisam siguran. Bolje bi bilo da je mrtv. E da vidimo ovamo samo s njima. Baš mi interesuje. I nema ga. Pobegao je negdje. E daj to. To mi treba. Old man's beard. The beard. Ok. Evo ga. Pa tu si. Pa ne si bre paš. E sad. Uzet ću mu kožu. I creva. Mnogo će treba za creva. Tako ću sad samo da uzem kožu. A posle i creva. Ide malo da se zagrejem. Pa se vraćam po creva. Fuck. Otišla mi voda. Voda, slušaj mene, voda bre, vatra. Moram sad vratim unutra. Tamo idem da se zagreje malo. Da odspavam taman, da se malo zamrzne. Da se zamrzne ono meso. I ništa, onda ću im da pokupim ta creva. Bitne su mi ipak creva, pošto gladan nisam. Imam ovde dosta hrane, tako da za to ne moram da brinem. Idemo ovako. Pa inventory. Gde su te stvari? Gdje to stoji? Evo ga. Sad to da dropam. Tako i sad će to tu da se kao suši. Ajde, to ću ostavim negdje ovdje ovako. Da mi bude kao tepih. Ajde, nema veze, bit će ovdje ovako fino. Dobro je. Dobro je i tu. Treba ću da sušim tu negdje. Neću ovo ništa da diram. Ovaj radi, on ne radi. Ima šta... Da ostavim nešto vode, da. Gde je voda? Transfer all. I uglavnom, dobro, to je to tu. Sad ću malo da dremnem ovde. Od 2 sata i idem posle po creva. Da uzmem. Creva mi inače trebaju da napravim luk. Koliko ja znam. Verovali vi ili ne. Sad ću da uzmem da pojedem ovu čokoladicu. Tako, i idem po meso. Ček, sad nisam ne vidim ništa, okej, evo ga. Kako duva vetar, baš se dobro vidi sad. To mi se sviđa. Idem po creva, koliko hladno, dosta je hladno. Nema veze, može ovdje da se prođe. Jao, vidi, naš sam ovo jedno. Okej, fino. Ima tamo onaj mountain rope, tako da možemo da siđemo i dole da vidimo šta ima. E, tamo ima ona kao kuća. Tamo još bolje da se živi, verujte mi ljudi. Ali za sad ću da uzmem ova creva. Okej, uzem sam ta creva, sad se brzo vraćam kući. Da ne bi... umro od hipotermije. Ove vrane se nešto vrte tu, sumnjivo mi to nešto. Šta je pre toliko interesantno ovdje? Ajde, idemo ovamo, ne bi pusti sad vrane. Da stavim ja tamo creva. Znači,
čuvat ću ovdje ova, ostavit ću tu sad creva. Gdje su creva, evo su. Gdje da ih stavimo, ajmo ovako. Tu. I tako. Fino, sad tu stoje creva. Ovdje ima za potno. Šta još da stavim tu, ima nešto da stavim. Višak. Nemam. Ok, daj da uzem malo da pijem vode. Daj mi... Možeš tako pola litra. Da popijemo malo vode. Šta mi mogu da pojedem? Šta ima da se pojede, daj da vidimo. Ima ova čokoladica, nju ću da uzmem. Tako, ca. Ček, šta je ovo, ovo snijeg? Da, jeste. Ok, ništa. To ćemo tako tu da stavimo. I daj da, sorry, neću još da spavam, treba da spremim za noć, da budem dosta umoran, da bi se ono sutradan probudio. Ok, dosta stvari sam uradio za danas, tako da ništa, ću da uzem malo da čitam ovu knjigu. Za ovo kao da skupljam brže mjese i te gluposti. Počet ću da jedno 2 sata da čitam. I još 2 sata. Tako. Sad uzem da popijem još vode. Ajde bre, prebaci to. Transfer all. Da pojedem još neku čokoladicu. I već sutra moram da idem po meso. Jer nemam više hrane, kao što vidite. Imam samo ove grickalice i to, ali to neće baš dugo da potraje. E tako. Gdje mi je sad ona knjiga? Evo. Reshare. Ajmo. 3 sata da čitamo, da završimo to do kraja. Samo nam ne kažeš da je mnogo mračno. Idemo sad da spavamo. Koliko to? Ajmo 7 sati. Mislim da je bilo dovoljno. Mnogo će sad da bude žedan, ali nema veze. Mislim da imam tu. Da, suviše sam žedan. Imam malo vode. Okej, dobro je. Preživeću. I ovdje imam neku supicu i vjerojatno pojem nešto. Pa, ne bi bio više toliko žedan. Uzem ovu čokoladicu. Da pojedem. Tako. I sad, ajde da spavamo još sat vremena. Tako, idem sad po hranu. Okej, eto ga. Čini se kao da je sad mračnije, ne znam zašto. Idem da vidim. Sad čekaj da li može da se... Mora da idem ipak napolje. Ček da uzim ovo za potpuno. Uzet ću... Ovo ću da uzim. Ajde, uzet ću sve. Šta se tu zezam? Daj bre. Gle, sad moram pojedno ovako. Okej. Idem sad napolje. Joj. A sa čim ću ono da kao... Ok, mislim da imam... A možda i nemam. Stajem da imam. Evo, uglavnom idem napolje. Vidimo kako je, da li da duva vetar, da li ima glove to. Sad ću da vidim baš. Lele, bale, ništa se ne vidi. Idemo ovamo. Ne bi trebalo da bude vuka ili tako nečeg. Za sad ne. Idem ovdje, ću tu palim vatru. E, ovdje mi ne pada snijeg, okej, to je super. Sad ću da zapalim ja to. Vatru. E, tako. Ček da uzem prvo ugalj i ajmo. Starting fire. Dobri sin, idemo. Sada stavim, imam za potpuno. I sad uzem da meltam snow. To je to. Neću da umrem od žeći, hvala Bogu. Sad mora da je bojlam. I onda mogu da je pijem. U sljedećoj epizodi ćemo da idemo tamo dole gdje su ono kao farma i tako to. Tu ima dosta interesantnih stvari da se nađe, da znate. Eto ga. Možda bi ovo mogu da podgrejem. Tako. Eto. Da pojedem i to.
samo kukaju. Tako. I to poručkamo. Šta bre? Baš mi je malo napunilo hranu. Ok, uglavnom, nema veze. Aj sad tu dok sam te pored te vatre. Da dodam malo toga i da uzem da čitam gdje mi je ovo. Knjiga, rešer. Čitaj, čitaj, čitaj. A šta mi znači ovaj nož? What the fuck? Aha, da, to sam, to skill sam dobio nekao. Hajde još malo tako tu vatru da dosta duva vetar. Ali nema veze, uglavnom. Gle, koliko su drveće, brate. Šovače, koliko je vetar. Uglavnom, meni nije ništa, tako da ne moram da brinem za to. Uzet ću da malo čitam ovu knjigu. Ajmo jedan sat vremena da je čitamo. I još sat vremena. I idem onda po meso. Evo ga, sad je malo bolje. Odo po meso. Kako da... A da... Ok, idemo. Trči po meso, trči, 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 trči. Meso, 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 meso. Ajmo oduzemo... Ajmo. Pola kila, uzimi. Ok, nije trebalo baš... Baš dugo, samo 5 minuta trebalo. Treba da imamo pirca. Za luk i strelu. Mislim samo za strelu. Ok, ajde. Ajde, uzet ću još pola kila. Što da ne. Idemo sad. Trči, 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 trči. Da se vratim ovom nazad da ispečem to i da pojedem, da ne crknem od gladi. Dobro, vatrca je tu, to je bitno. To je to. Dodam ovo za fuel. Kukam. Kukam, ali ne plačem. Eto ga. Sad ću to da pojedem. Daj još jednom. Znači ovo uopšte ne puni mnogo hranu. To je onako loše, ali... Mislim da jelenovo meso mnogo više puni. Ali uglavnom bolje što nego ništa. Popijem još vode. Tako. I ajde da uzem da idem po još mesa. Koliko će ovaj da traje još... 2 sata, ništa, idem ja po još mesa, kamo kukamo. Eto ga, to je to. Sada da poručkamo i to mesko. A zar nisam uzao kilo? Pijem vodu za džabe, ali okej. Uglavnom, meltaću još ovog snova, jer mi treba još vode da imam za večeras. Eto ga, to je to. Idem sad po još malo mesa. Idem, u stvari pokupit ću svo meso, pa se vidimo kad pokupim svo meso. Okej, ljudi, vidim da je lepo vreme i sve to. Ali ovom čovjeku se spava, tako da moram sad da spavam. I mislim da sam dosta dugo snimao, mislim da je trebalo da prekinem. Sad ću da prekinem samo da... Znači, naručkao sam se i sve to. Da popijem malo vode. E, tako. To je to. Znači, ljudi, u sljedećem klipu ćemo ići tamo dole gdje je ona farma. I tamo ćemo da nađemo neke jako dobre stvari. Možda čak nađemo i pušku. Ali vjerojatno će tamo biti jedan medved. Tako da vidjet ćemo šta će da bude. Možda me napadne, možda i ne. Tako da, pratite ovaj serijal. Mislim, podržite ga lajkom ako vam se sviđa i subscribeujte se na kanal ako već niste i shareujte ovaj klip da pokažete vašim prijateljima. I ništa, mi se vidimo sljedećeg puta. Pozdrav! Come with me.
sensation. I'm here to see. I've been